se baviš goldenitom? Pa te bro, malo kontenta za live, te bro, šta fali, buraz, pa jo, te nisam ja budala, brate, pa neću samo da kockam, daj malo moram dobacim raznovrsnost u sadržaj da bih bio nominovan za streamer. Da ste bile malo u kontentu. Morate, bro, da je bio nominovan za streamera godine, brate, tako da... A ja bih želeo da postanem streamer godine, zato ubacujem malo diverzitet u sadržaj, to ti pričam. Znate zašto novac nije bio velika stvar na YouTube-u? Zato što ga niko nije imao i niko nije znao kako da zaradi pare. Ja sam sve YouTubere naučio kako da zarade pare. Kad se ja pojavio i krenuo da, brate, ubacujem sponzore i da psujem, da radim šta hoću i da mlatim pare, tad su svi YouTuberi počeli da zarađaju tera. Ja sam uneo revoluciju YouTube, čega niko nije svestan, ali ja ne očekam nikako hvala od ostalih YouTubera. Ja očekujem samo 30%. Pa šta je vi ga reket, razumeš? YouTuber ima novo... Druže, ti si prvi srao da nije sve u parama. Pa nije sve u parama. Ja i dalje stojim pri tome da nije sve u parama. Ali ja pravim mnogo para, burazeru. Ja pravim mnogo para, što ne bih pravio, brate. Njima je dolar ovako u očima. Svi YouTuberi su se i prodali kladionicama iz razloga jer nemaju druge neke izlive prihoda. Druge izlive prihoda. Izlivi su kada nešto ide, a nekad dolazi. A imaju trenutni hype. Balko su... na konto ovoga iskočilo mi baš pored, slušajte ovo. Evo ja, meni je bukvalno iskočilo ovo. Slušajte ovo. Goldenito kaže... Druge neke izlive. Svi YouTuberi su se i prodali kladionicama iz razloga jer nemaju druge neke izlive prihoda. Nemaju druge izlive prihoda, prvo što je nepismen, drugo što? Da li znate koje sponzore uskoro krećem da imam? Ti nemoj da otkriješ. Koje to sponzore imam? Što svi streamuju, sad to će i Goldi da streamuju. Jebi ga, brate, sorry. Šta to krećem da streamujem? Pišite u komentarima. Ko pogodi dobije pozdrav. White Shark. Pa nije White Shark. Milan je pogodio, ljudi, krećem da kockam. Svi ti mi se prodali i kocki, tera lik kreće kocka. Prestao da kocka, prestao da lajvuje. Kad ste vidjeli, kako zove, posljednji put da je Goldenito upalio live? Pa kad je imao sponzora za kocku. Kad je Simi posljednji put upalio live? Pa malte ne kad je imao sponzor za kocku. I onda je lajvao 2x3 bez sponzora za kocku i batalio lajvovanje. Morate razumjeti da svaki YouTuber... Jebote, ladan pod, ženo! Pa ti je isključila grejanje! Pa nema mi podno grejanja! Grejucka nešto malo, ja volim breda! Greje bre, brate, onako breda! Dobro, oskuvala sam se bila danas! Ma ko tebe jebe bre, ženo, ja ću ovdje se prehladim! Izvini, ljubavi, nije trebao to da kaže. Vrati se! Jao, brate. A što si mi ja spominješ ono kad njega boli ovo za tebe? Pa zato što imam pravo da komentarišem, zar ne? A pazite se ovo, jel te. Kako komentarišete to? Pogledajte se ovo. Ja nešto gledao random, buraz, pogledajte. Gledajte Goldenita, gledajte i gledajte Simija, te bra. Pogledajte ovo. 205.000 pregleda za jedan dan, čekaj, evo, pogledamo. Tebra, više pregleda ima Goldenita od Simija, jebote, moguće, evo. 5 dana, 261 pregleda, Goldenita od 367. Jel mislite da će se posuđuju Goldenito i Simi, što, brate, Goldenito sad ima više pregleda od njega jer ga Simi izreklamirao? Šta mislite, a? Unosimo malo dramu u slogu, brate. A imaju trenutni hype. Balko su promenile pare i to je to. Pojelo ga je to, mislim. Pojele su ga pare, ona šta je ko pojela tvoja sestra moju karu? Tako da prozirno, to je činjenica, vidi se, znaš. Da li je auto rentovan? Dobre, ajde imamo šta je pričao, kažeš 21, jel? Tako je, tako je. Tu je, bukvalno tu. 20 je bilo ono kao stan šta ovi ljudi rade. Pa znaš kako, brate, to jeste istina, znači skoro 10 godina je stariji od mene i konstantno pokušava nešto, znaš, da me ponizi. A čekaj, ovo je za mene, jel? Zumiješ? Da, da. Pa, šta će drugo čovjeku raditi nego uzeti sebi? Nije njegov bio način... Znaš, je li tu uradila sujeta svoje novac ili... YouTube pa kao teaser što se kaže, na TikToku objavim isečak i teško je, znači mnogo je teško opstati na YouTubeu, to vidiš i sam, ali moguće je. A nije teško opstati na YouTubeu, samo treba radiš burez, to je to. Sram da te bude promijenite pare, ide plaći u lamu, da, kao, ne, Goldenito mi je rekao.
Ćao, Miki. Miki, nemoj da dolaziš ovde dok je drama, brate. Nemoj da dolaziš da ti nemaš števra. Neće ubacujemo Miki u dramu. Miki je naš brat. Moguće je i zbog toga, eto, to je otprilike moje obrazloženje zašto su kladionice tu prisutne. Znači, ja lično, razumiš, od kladionice uzmem novac i ulazim. Ja moram da vam pokažem nešto vezano na konto kladionice prema što nastavimo podcast, evra. Mera koju ćemo preduzeti, to je izmena zakona o igrama na sreću. Pazi, doneće izmenu zakona i... Šta je rekao? Mera koju ćemo preduzeti, to je izmena zakona o igrama na sreću. Izmena zakona o igrama na sreću. Ovde u 2022. godini samo 4 kladionice su imale dobit od 100 miliona evra. Samo? Dakle, mi moramo to dodatno oporezivati i na taj način jedno otprilike oko 50 miliona evra dodatno uneti u naš budžet. Da, da, broj 5 da precrtamo. Šta je se, realno, nas kockare se ne tiče ovo, brate, što će oni, nek se oporezuju te, bra, nek plaće kladionice porez, šta nas boli kurac. Što takođe važno je da te kladionice što više pomerimo od škola. A ne, ali ovo, kao, što više da pomerimo kladionice od škola, pa ko se kocka, pa te, bra, dete, ako hoće se kocka, kojem je nedozvoljeno kockanje, znači nedozvoljeno kockanje mlađima od 18 godina, ako hoće se kocka, on će da nađe način. Ništa neće promeni to što će da pomeriš u škole. U kladionicu dolaze matori ljudi, znači tamo se babi i dede lupaju sotovi aparate. 90% slučajeva, ono, kakve ima veze škola sa kladionicama. Znaš kao, ja ću da vam donesem rešenje da rešimo problem kocke tako što ću pomeriti kladionicu od škole. Razmišlja se i mi razmišljamo o tome da možda čak budu van naseljenih mesta zato što u posljednje vreme u bolesti zavisnosti jedno od najprisutnijih je upravo kladionica. Brate, u pare! U pare! Ja da vam kažem da je ovom liku pao tiket, tebra i da će makne sve kladionice iz naseljenih mesta. U pare! Pečurka, šta ti misliš, brate? Tebra! Pao mu je tiket, igrao je Zvezda City i pao mu tiket Burazeru i rekao sada ćemo mi da tebra maknemo kladionice iz naseljenih mesta, neće meni više tiketi da padaju, neće više Bukov Rad da mi jede pare, pa nisam ja budala Burazeru. Pa online kladionica, druže, džabe ti pomeraš i seljavaš kada svaka kladionica sada on fucking line, bro. What the fuck, man? Tako da, ovo sam teo kažem na konto ovoga. Prevrišao sam kad sam vidio šta meni iskače na TikToku u frape. Ulažem u klipove, to je ono glavno što ljudi gledaju i podržavaju. Znači, ti nećeš na livestreamu nikada imati 400-500 hiljada gledalca, ali imaće... Pa hoću te, bra! Ako ja tako kažem! Šajnc, dobro, imao sam, ja držim rekord za 85 hiljada ljudi live na dva live-a prošle godine. Tako da, Burazir, nemaj da pričaš što je. Na dobrom vlogu 500 hiljada pregleda. Ali on glup te, bra. To je kao da pustiš premijeru klipa. Znate, ono premijer, kada ide klip pre nego što krene klip, ima ono premijera. Koliko može ljudi live, tera, pa ne može 500.000 ljudi u isto vreme da ti uđe u klip, te, bra. To se dešava Mr. Beastu, da. Ali na Balkanu ne postoji tolika količina ljudi da ti svi odjednom uđe u klip. Zato ti klip raste vremenom. Tako da nemam što stalo upo gluposti, kak je to ima veze sve zove. Ajmo se vratiti na festivale i sami događaje koji su se u tom periodu nekog. Otvori Jarni Gorana, hvala za donaciju. Baka ne kocka 5000 na live, baka kocka 11000, tako je bre. Ugreć 2015. 2016. pa sve nadalje tamo do neke 2018. prije što je krenula sama korona, odvijali. Daj mi reci Balkan Tube Fest kao sami festival koji je okupljao sve moguće rege. A kako on pokuša tebra ozbiljno, kao došao ovde da priča nešto ozbiljno, tebra izgleda kao onaj pas, znate, buljavi mali ovakav, tebra, ko čivava. Na YouTubere i ono ljude koji su se nalazili tom influencer. Intelektualac polega, još ima tu pozu sa prstom, tebra. Kad usporediš danas svoje kolege koji su na YouTube sceni ili su slučajno možda prešli na TikTok, Mops, bukvalo! Uradila sujeta svoje novac ili pak ono, znaš, odrasli smo pa kao... NE VRIĐAJ MOPSOME BRE! Liksi je došao na podcast i sad vremena pričao baki prasitu, pa da, pa zašto to je jedino zanimljivo što može da kaže, realno. Ali čekaj, u kom smislu kako se razlikuje, šta, iste te osobe od ranije i sad? Najbolji primer možda sebi da uzmeš u fazonu baki prasita s kojim si... Drama, drama, ba. To bio ono u drami. Razumiješ? Jer pretpostavljam da ga ne gledaš istim očima prije i poslije. No, mislim, ja sam to već rekao. I to je Nuni kolega rekao da... Nuni kolega! To se kaže Nuni Jajera. On je stariji i on to vidi. Ja ako kažem, vidi će da će i da sereš.
Balko su promenile pare i to je to. On to vidi, ja ako kažem ljudi će reći, a sereš, Balko su promenile pare. On to, mislim, ja sam to već rekao i to je Nuni kolega rekao da on je stariji i on to vidi. Ja... A, znači ako je neko stariji, taj je kao pametniji, šta, kao on kao, znaš, će ti vre glupane. A što pokušava, to posle vreme ide ta priča kao da se uvlači starijima, zašto su stariji i pametniji, pa će kao, znaš, da njega gledaju stariji i stariji razumeju. I onda to je, to govori da bi klinci koji su kidare, koji ga gledaju, bili u fazonu, ja sam stariji, ja sam pametniji, upravo je Godinito. Že, koja jajara, bre. Ako kažem, ljudi će reći, a, sereš. Koja je krič priča, bre. To je to, pojelo ga je to, mislim. I, mislim, nisam došao u podcast nekog da prozivam, ali to je činjenica. Nisam došao prozivam, da se prozivati. A šta znači promenile pare? Ono, pišite mi vi u četu. Šta tačno znači promenile su ga pare, pojele su ga pare? Kako su mene promenile pare? Promenile me pare? Ja fleksujem Tebra od prvog dana, ajde se vratimo Tebra na... Jel ti znaš za ovo, Pečurka? Pogledajte ovo, ja sam fleksovao kad nisam imao dinara u razeru, pogledajte ovo. Ja sam Tebra uvek furao taj fazon Tebra, kurčio sam se do kraja, pogledajte ovo gde sam živeo. Živeo sam u rupi. Gledajte sad ovo. A, kao što možete vidite, gosti ovde piju sok, sve je spremljeno, ovde se razumete broj cash ako me razumete. O, gledajte, znači to je to, tako ja to radim. Znači, ne, sa mnom nema zezme, zamerite se meni, zamerili ste se ozbiljnoj osobi. Tako da... Tere, ja sam uvek fleksovao te, bre. Čekaj, ima još jedna... daj mi Instagram baka prase. Gledaj se ovo. Ovo je malo parkura, nisam ga, alo? Bacio mi. Pazi, ja ti nišpadnu pare, čuo sam si pum kao š... A ne, ja ne sam priču. Gledaj, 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 gledaj za ovo, Pečurka. Gledaj, a kad je ovo bilo? 6 godina, Burazeru, 2. oktober 2017. Burazeru, nisam imao, bre, prebijene banke. Ja sam fleksovo. A znate zašto? Zato što je to bio mentalitet. Znao sam da ću da uspem. Jednog dana ću, brate, da fleksujem kao šef, razumeš? Zašto? Zato što sam verovao u sebe. Znao sam za šta sam sposoban. Znao sam da će jednog dana to da se dogodi, Burez. Ja se ništa nisam promenio, samo ja imam sada više para. I to ljudima smeta, to ljudima bode oči. Ali ja sam ostao jedini realan. I tada 2017. i sada pričam, ja ovo radim zbog para. Ja nisam retard, ja nisam debil koji će da uloži Tebra svaki dan sate i sate i sate u nešto što mi ne donosi zaradu, jer ne mogu, moram da radim nešto što mi donosi zaradu, od čega ću da živim. Ja vas volim, ja sam svima vama zahvalan koji me gledate, ja bih uradio ono sve što mogu za vas tu u nekom granicama normale i stvarno mi znači vaša podrška, ali ja da lažem Tebra, da ja pričam kao, kao, ne, zbog para, ja ovo radim zbog ljubavi. Pa Tebra, šta, promovišem kladionicu zato što šta, kao, radim ovo zbog dobrote bića. Pa ne seri, Tebra, logično da je sve ovo zbog para. Sada, brate, hvala Bogu, imam mnogo više para. Ali je, brate, razvaljen monitor. Znaš da kujem ti se vire žice iz njega? Sad ću na Balkanu, sve što ima što te pitaju. Ma dobro, ja pričam sa vama, Tebra, ja ovde se ne pravdam zato što znam da ovde gledam mnogo malo ljudi koji me ne vole. Evo, sad gledam 6300 ljudi, realno tih 6300 ljudi može me 300 ne voli. Ja ovo pričam vama zato što želim da, znaš ono, pričamo realno, jer, znaš, to kad neko, ne volim kad neko laže, kad neko izmišlja, volim da dokažem sve i mogu sve da demantujem što mi neko, znaš ono, za što me neko optuži. Tebra, ja sam fleksovao i tada i sada, samo što sada imam mnogo više para i to ljudima smeta. Ovde je bilo slatko, ja vidi ga baka prase, ha ha hi hi, kao vidi fleksuje, nema pare, kako slatko, a baka prase kad ima pare i fleksuje, kakav seljak. Pa ne, nego Tebra, ja sam uspeo i ti to ne možeš sebi da oprostiš i ne možeš da pređeš preko toga i žao te što imam više od tebe i ne možeš da se raduješ zbog moje sreće kao što se ja radujem zbog tuđe sreće, nego gledaš kako mene da mrziš, zašto nisi zadovoljan svojim životom. Tić! Prelazim ulicu. Gle čodo sad, molim te, gle čodo. Zeleno je svetlo, nemate brige. Gle čodo sad, molim te. Danas ostavljamo malo po strani. Čoda radi neke akcije. Gle čodo sad. Čekaj, čekaj, snimi ga. Snimi ga. Kakav gad, Tebra. Kakav gad, Tebra, poleština je, znaš.
Srce vidi se, znaš. Ne, ali mislim, on vozi zlatnog Mercedesa, on kupuje skupa kola, on radi na tome da ispadne flex kao Mr. Beast content, tebra. On to radi zato što voli pare. Samo što Goldenito nikad neće pogledati kameru i reći ja volim pare. Tači je, opet kažem, ja ne volim pare, kao, znaš, ja volim ono što pare donose, a to je finansijska sloboda, da ne razmišljam o troškovima, da mogu da uživam u životu, da popravljam kvalitet svog života, da mogu kupujem stvari sa zemljom. Hvala, lepo, doviđenja. Ja volim to što pare donose i neću da krijem. Jer, ne znam, ono, dajem ti primjer. Evo, što nosi ovaj, šta je ovo, znači. Ovo je neki fake Hublot, brate, razumeš, što nosi on taj sat? Jer, ne znam, ono, dajem ti primjer. Evo Hublot ili AP? Mislim da je Hublot, više mi liči na to. Znači... Što on nosi ovaj zlati sat ako on nije u fazonu da je lova najjača stvar na svetu, ono? Zbog čega je iznajmio stan na Beogradu na vodi, razumeš? Da se pokaže da je to kao novi nivo. Zašto nije kupio stan od 80.000 evra i živi u tom stanu? Da kupim stan od 80.000 evra, pa sad ću ti kažem zašto. Pod jedan, zašto od 80.000 evra u Beogradu možeš da kupiš stan na ono... gde možeš u Vilinim vodama i dalje, tebra, negde, ono, baš daleko, daleko. Možeš da kupiš stan od 80.000 evra. Ma ne, može ni tamo. I možeš od 30 kvadrata da bude stan, 35 kvadrata, možeš od 80.000 evra da kupiš, da. Ali ono što sam ja rekao, ja neću nikad kupiti stan dok tim stanom ne budem ja kao ja oduševljen i prezadovoljan i taj stan da bude ili neki ono penthouse ogroman namonjan, ili neka kuća koju ću ja sebi da sazidam, ili neka kuća koju ću ja da kupim, koja će da košta 1, 2, 3, 5, ne interesuje me. Ja dok ne skupim pare da kupim tako nešto ili napravim tako nešto, ja neću kupiti stan, nego ću ga rentati. Nemam problem to da kažem, zato što se ja ne zadovoljavam prosečnim stvarima, moje ambicije su veće i ja se vodim svojim ambicijama i jednostavno me ne bi usrećilo kupim stan od 80.000 evra. Šta je, kakva je to investicija? Šta ću da ga rentam za 500 evra? 500 evra mesečno. Pa buraziru, meni je ručak 500 evra dnevno. Ne, šta mi znači 500 evra mesečno? Evo, pečurka zna tebra. Šta meni znači 500 evra mesečno? Ništa, buraz. Razumeš? Daj, nemoj se zavaravamo. Istina. Pričamo realno, tebra. Daj, nemoj se zajebavati. Nekome će znači 500 evra. Ali meni ne znači, tebra. Ja nisam u istoj situaciji kao neko drugi kome znači 500 evra. I to je to, to je činjenica, tebra. Razumeš, ja vozim lamba sa razlogom i nemam para, buraz. Razumeš, da nemam para ne bi vozio lamba, ali opet ne pišam po ljudima koji ne voze lamba, pišam po ljudima koji su bezobrazni, koji lupaju glupost. Razumeš? Aj mi bato šeruj screen da ne slušam duplo više. A čekaj, ne šeruj ti što ne reče, brate, jebote. Pa ja sve vreme slušam na YouTube i tebe. Ne, zato što meni je svakog dana 500 evra ručak, zato što ja svaki dan volim da izađem sa svim svojim drugarima, sve svoje drugare pozovem. Plaćam ručak, ne zato što sad ja sam tebra glavni u društvu, nego zato što mene pogledao Bog i podario mi tebra mogućnost da zarađujem koliko zarađujem i naravno će da plaćam. Sredano vreme plati Guk, sredano vreme plati Čoda, koji imaju para, koji zarađuju više, jer su, jel te, ozbiljni youtuberi, tebra, ali buraz, ja koliko zarađujem, smatram da je potpuno okej da ja plaćam ručak, zato što je ideja mog zvanja, mojih drugara, jeste da se mi skupimo, da se družimo, da se zajebavamo u nekom lepom ambijentu, da jedemo, da uživamo, i da ojačavamo i da kažeš ponavljajuće radimo u našem prijateljstvu, što mislim da ide super, jer se svi slažemo, svi se družimo, svaki dan blejemo, tako da to je to, razumeš. Mogu ja naravno da blejem i da ručak bude 50 evra, može bude 100 evra za 6, 7, 8, 10 osoba, ali jebi ga, mi blejemo u lokalima da ja volim da imam privatnost, razumeš, i da je skupa hrana, ali kvalitetna, jebi ga, znaš, ono, malo mi naš. Promeni se ukus. Volim da uživam skupim stvarima, jebi ga. Može mi se, znaš kao, imam mogućnosti, to je to. A šta ako je to je bolja investicija, jer to je bolja investicija. Ti možeš kasnije da izdaješ taj stan, nešto da radiš, razumeš? Što je to bolja investicija? Ko što je u 90% slučajeva, njegov način kontenta je flex, razumiješ? Dobro. Pa... Ali nije! Šta će drugo čovjek uzeti? Nije njegov bio način... Te vrat, njemu dok učita, buraz. Vidi ovo. Vidi, dok učita, gledamo. A šta ako je to njegov... Ko što je u 90% slučajeva, njegov način kontenta je flex, razumiješ? Dobro. Dobro. Učitava loading. Loading. Nije njegov bio način kontenta. Pre 5 godina i pesma se zove Baci kišu para, ko je gledao seća se, i njegova rečenica je bila kao šta ti promovišeš pare, kakve su to vrednosti, a sada, razumeš, sve ti je jasno. Ja kad kažem da se Pa ne, mislim, slažem se, jeste, to sam rekao i možeš to se produmači u komoćeš kontekstu. Ja i dalje smatram da ja, a kako se zove, ne promovišem pare kao direkt pare, nego se
u isto vreme i zajebavam i fleksujem, ali opet jeste, ima pravo ovde Tebra, kao ono, rekao sam to tada, i onda sam baš počeo da fleksujem jako, ali opet smatram da ja ne promovišem pare, nego promovišem, brate, ono što, kako se zove, pare mogu kupe, to su kola, to je ovo ono, razumeš, mislim, jebi ga, možda je kontradiktorno, možda nisam u pravu, razumeš, ali opet ima to smisla, razumeš, jebi ga. To je tada bilo aktuelno, kad su bili svi sirotinja, bilo je aktuelno da prozivamo sve što ima veze sa novcem, tako i on sada. Razumeš? Poenta je što bilo je aktuelno da svi ono omraženo posmatraju na bilo šta što ima veze sa novcem, zašto niko nije imao novac, znači nisam imao novac ja, nije imao novac Čoda, nije imao novac Goldenito, nije imao novac Simi, niko nije imao novac. I uvijek je bilo aktuelno prozivati kao nekoga ko se kuči parama, znaš. I fora je u tome što sam ja prerastao to i bio zono, a imao gledamo sve realnije strane, pare su suština ono što gradi ovaj svet, što je nažalost tako, ali tako mora da bude, bez para ne možeš ništa da uradiš. Naravno, to ne treba bude osnova, to ne treba bude primarno, primarno treba bude ljubav, porodica i sve to što ide, prijateljstvo, sve to što ide uz kako zove, odnose sa ljudima, ali bez para si ti kurac, brate. Bez para je tebi život teži, bez para je, naš pare olakšavaju sve, uglavnom. Ali oni, Goldenito, Simi, Nuni, Vanimi, svi oni su ostali u tom mentalitetu da kao mi smo ljudi naroda i mi ćemo zauvek da prozivamo kao ljude koji imaju para, kao znaš, ja sam čovek naroda, ja ću sad da vas se vama učepim i da kažem sram njega bilo što se kurči parama, sram ga bilo, a vamo Tebra kocka, ne znam šta sve radi, lajvuje, skuplja donacije, sve zbog para Tebra. Ali on čovek naroda i on se čepi ljudima koji ono imaju mentalni sklop, ono imbecila od 3 IQ-a i u fazonu su kao sad će on mene da voli zato što ja prozem ljudi koji imaju para, on nema para i on će me voliti zašto on nema para i ja se s njim poisto već. Seru Tebra, razumeš, on seru, buraz, a svi vole pare. Svi vole pare Tebra, ovi svi ljudi bi prodali bre prijatelje za 500 evra buraz. Sa 500 evra, 100 evra buraz. Seru Tebra, razumeš, on seru, buraz, a svi vole pare. Svi vole pare Tebra, ovi svi ljudi bi prodali bre prijatelje za 500 evra.